Radionice radim već duže vreme. Uglavnom volim da radim i sa majkama i sa trudnicama. Sa trudnicama radim deo gde pričamo najviše o pripremi za dojenje i o tome šta vas čeka u prvom nekom periodu, da kažemo nekih prvih mesečak dana, kada je najintenzivnije, kada se radi najviše. A sa majkama kasnije radim probleme na koje one nailaze. U toku cele radionice, slobodno, kako ja budem išla kroz slajdove i pričala, koje god pitanje da imate vezano za ono što pitam, slobodno me prekinite. Znači, slobodno, dignite ruku, javite se, Tereza, imam pitanje, mogu da pitam bilo šta, nebitno, da u tom trenutku odmah odgovorim, da se jednostavno ne zaboravim, to posle dok dođem ja do kraja svega, zaboravim se i ne pita se. Evo kako se pravilno postavlja. Znači da bradavica uđe što dublje unutra. Nema bola ni pritiska na bradavicu koji stvara probleme kod majke. Pritisak se vrši na ovaj mekani deo ovde. Pravilni postavljeni bebe na dojku olakšavate i sebi i bebi koja lakše dolazi do majka. Beba je na vama, znači između vaših grudi i beba može sama će da pronađe. Zove se routing, jednostavno. One same traže svojim ustima dojku, osjećaju miris, traže gde je mleko. Privuci bebu ka majci, a ne obrnuto. Znači, nemojte sebe mučiti, kriviti se, ne privucite mleko, ne kreće kasnije kod carskog reza. Majčino mleko u sebi sadrži jako mnogo bakterija, dobrih bakterija. Kad beba sisa, te bakterije oblažu bebina creva, prave zaštitne slojeve da ne mogu proći oni alergeni koji prave probleme.